Pre dve godine na ovom mestu ubijena je 16-godišnja Milica Barašin. Njeno beživotno telo pronašli su samo 50 metara od kuće. U policiji kažu da je ovo jedan od prioritetnih slučajeva. Majka ubijene devojke Svetlana Simendić kaže da je u kontaktu sa policijom i da joj uvek odgovaraju da je istraga u toku. Problem je što nema motiva za tako svirep zločin. Kaže da je sve isto kao toga dana, novih informacija nema. Ja i dalje mislim da ću dočekati taj dan da ga uhvate. Još uvek, kažem, imam, da li mi sam Bog daje, da li Milica moja snage, ali i zbog druge dece, naravno, da tako neka osoba šeta slobodno, pa to je strašno. Majka i baka Stojanka su sobu svoje devojčice okrečili i vratili sve na mesto. Njen deda Radivoje je umro od tuge, a baka Stojanka kaže da je izgubila nadu da će ubica ikada biti pronađen. To je jadno moje dete, sve. Svi tabaju na mesto. Naće se. Tražimo. Ja sam bar izgubila nadu, ne znam sad kako moje dete. 7. oktobra 2010. godine pronađeno je telo maloletne devojke pored pruge na Zorci, a konstatovano je da su povrede žrtvi nanete u predelu vrata oštrim predmetom. Telo je pronađeno na putu između ulica 27. marta i Grabovačke, nedaleko od pruge. Žrtva je rodom iz Sombora. Pre par godina se preselila u Suboticu sa majkom, babom i dedom i upisala srednju hemijsku školu smer za krojačicu. U saopštenju koje nam je poslala policija pišu da Subotička policija u saradnji sa Višim tužilaštvom i sudom u Subotici u kontinuitetu sprovodi istražne radnje i prikuplja informacije koje bi mogle da ukažu na izvršioca krivičnog dela ubistva maloletne Milice Barašin. Također, obavljen je i razgovor sa velikim brojem lica. Kako ne bi ugrozili dalji rad u postupku rasvjetljavanja ovog krivičnog dela, nismo u mogućnosti da vam saopštimo više informacija.